Do kraja emisije ostalo nam je neka 3-4 minuta, ako se ne varam, je li tako režio? Jeste. Pa evo, za kraj emisije, nadam se ne i kraj ovog druženja, jer ja sam to i prošli put obećala, evo i sada obećavam, obilazit ću vas povremeno na Miletićevom spomeniku da vidim da li se vi i dalje tako lepo družite. Za kraj bih voljela da svako kaže po nešto u vezi tih lepih druženja koja eto vi negujete, a ja bih veoma voljela da vi to prenesete malo i na one nešto mlađe od vas, da bi ti nešto mlađe od vas mogli to da prenesu na generacije koje će da dođu. Ono što je mene u ovim godinama fasciniralo, to je što ste vi u tim vašim godinama tako puni energije, puni elana i što uvijek nešto radite. Može Čika Boro nešto na tu temu? Ja sam rekao, a i Poenta onog što ste vi rekli je vaš karakter, je li tako? Ni na kog se ne ljutite, nikog ne uvek vređate. veselo. To I je ono što bilo... je gospodin Branje rekao, kaže, šta je otac kazao, nemojte plakati, budite veseli. Prošao je, od plaći i od tuge nema ništa, samo truješ organizam. Prošlo, bilo je, vodi računa da ne dođe od toga. Ako došlo, odbaci ga, jednostavno odbaci ga. Ono što je Nema. lepo zadržati u pamćenju, što A nije da, tako je. izvući poentu neki nauki i ići Sigurno. dalje, je li tako? Sigurno. I nikog, nemoj, trudi se da te niko ne uvredi i nemoj se ljutiti. Samo ne ljuti se čoveče. Eto, to je. Vi, gospodine Otaševiću? Pa ja, šta je bilo baš pravo pitanje? Pravo pitanje je šta biste vi poručili onim mladima koji treba da nauče nešto od vas da bi bili tako zdrave pameti kao što ste vi? Pa samo može da se kaže to da čovjek treba uvek sebe da preispita, bar ja sam uvek razmišljao o tome kada sam nešto završio, obavio, razgovarao ili se možda i zamerio, ja sam uvek sebe ponovo pitao da li sam dobro to uradio ili nisam. Ja mogu da kažem da se ja uglavnom nisam u životu svađao, nisam se ubeđivao ne znam koliko, ali sam bio tolerantan. E sad, koliko sam ja postigao tim što sam bio tolerantan ili nisam, to ja ne mogu da otvorim. Mislim, ne kod mene i za mene, nego drugom, koliko sam to preneo ili ukazao na grešku. Ja sam bio u nekoj generaciji koja je bila prilično, da kažem, srećna za što smo preživjeli rat, pa smo se onda našli u školi, u gimnaziji, kursne nastave, da kažem, ili skraćene godine. Bili smo različiti po starosti, bilo je od 26. godišta do 31. Ali ste bili vrlo bliski u nekim Ali smo stremljenjima da bili, se osposobite kroz školu, a da bili smo počnete da svi stičete svoj ipak dinar. svoji, svi Da. svoji, i bili smo Bilo je više prilično solidarnosti u to vreme, čini mi se. solidarnosti. I bilo je više zadovoljstva i sreće, iako nije bilo ni kino kamera, ni CD-a, ni ovog i onog, bila neka igranka i šteta što sad nema. Pesma uz gitaru, kad se svi okupe, je li Ja, tako? ja. Nešto što bi njima rekao je samo tolerancija. Ja drugo ne vidim i ne znam. A što se tiče u životu uspeha i neuspeha, sve to relativno. Ja lično mislim da sam sve uradio kako treba. To je najvažnije kada se u Ja tim mislim. godinama napravi saldo i Jeste, ja zaključak je mislim, pozitivan, ništa lepše od jer toga. sam ponekad doživljavao da kažu, kad sam odlazio u Afriku ili išao ovamo da radim ili šta, oni kažu, gdje ćeš sada, pa nisi nikad radio. Čekaj, ja sam sad posle toliko godina rešio da od svih tamo gde sam radio dobijem izveštaj kakav sam bio i šta sam uradio. Kad tad to dođe, da? Evo, kod mene je došlo sada. I hoću da mi napišu tamo, ako imaju ovi u Zambiji, da mi napišu da sam tamo od 94.000, hiljade goveda. Imao 1972. godine 87 uginuća sa teladima i odrasta. Pa To je nizak procenat, izuzetno to je 0,01. divno. Vi, gospodine Jovanoviću? Znate šta? Najsrećniji sam kad sretnem mog učenika, pa kad ga pitam šta radi. Da li radi? Kaže radim. Ja sam srećan
Da li radiš ono što si završio? Pa, ne radim. Uglavnom treba da radiš. Ima jednu učenicu, jedna generacija je bila sjajna. I sad me pitaju na kraju šta treba, gde da se upišu. Ja kada, nemojte deco na kraju da se posvađam, hoćete se ljuti? Neće, dobro. Kažem, ti da ideš na zanat, ti da ideš u medicinsku školu. Kao, zašto? Zato što si odgovorna i čista. Ti, kaže, ja ću da idem u medicinsku školu. Ne, ti ćeš ići u gimnaziju. Ti ćeš ići u gimnaziju, zašto? Hoću da budem lekar. Idi u gimnaziju i ti ćeš... Međutim, ona odlazi u gimnaziju i bude učenica generacije i za 3,5 godine završi fakultet i ja sretnem na ulici i ona stavi ruke ovako iza leđa i kaže, ko je sad? I pusti me, kaže, jao, pa to si ti, Barjaktarevićka, kaže, ja sam. Pa gde si? Na kojoj si godini? Kaže, ja radim, ja sam asistent. Pa kako asistent? Pa kaže, ja sam ranije to završila. Mislim, to mi je ovako nešto najlepše u životu. I znate šta mi je još jako lepo? U mojoj školi, u Rumenki, gde sam završio svoj staž, svake godine direktor škole i nastavnički kolektiv organizuju sastanak s penzionerima. Oni pripreme jedan program, divan program, koji traje pola sata, a onda sednemo i pričamo, jeli, naravno u zakusku. A to je jedna od najlepših škola, verovatno, ja neću da kažem, u Jugoslaviji je sigurno najlepša, najuređenija škola, divan kolektiv. Evo, probajte jednom da odete u Rumenku, da snimite. A jednom kad budu penzioneri, ja ću vam javiti da dođete da vidite kako to izgleda, recimo, sastanak s penzionerima. To je sjajno nešto, to je lepo, to je, ja ne znam da li drugi, ja nisam čuo nigde da neke škole, neka preduzeća to čine. To radi samo ta škola u Rumenki, jedan direktor, divan jedan naš bivši učenik, Svetozar Kozarov Cveće. Dobar, pominjali ste učenike kojima se ponosite, te skupove, sastanke s penzionerima kojima se ponosite. Međutim, da li sretnete učenike kojima se baš ne ponosite jer su ušli ili u kriminal ili u politiku? Šta još ima, kolege? Ne. Takve učenike ja nemam. Nemate? Ne. Takvih učenika mi nismo imali. Imamo dvojicu koji se bave politikom, ali su izuzetno korektni. Jako pošteni, to je mlad čovjek, a mlad čovjek treba se bavi politikom. Nema smisla da ja se bavim politikom. Posle 50 godina da pročitate i da sliku, da vi pročitate. Samo to što su posle 50 godina mature. Bori Gagiću, našem dragom i nenadmašnom profesoru, nacrtne otpornosti mašinskih elemenata. Generacija 1954. godine. Sjajno sa svim potpisima i fotografijama. Evo, ako može kamera ovo da hvati, pa da odjavimo emisiju. Tu su potpisi svih učenika. Evo ih sa gospodinom Borislavom Gagićem. Pošto nisam imao prilike da govorim o tome, evo, to je sve, mislim, za kraj. Najlepši način da završimo emisiju. Poštovani gledaoci, vaši i naši gosti večeras bili su novosadski džentlmeni, gospodin Borivoje Gagić, penzioner, nekada nastavnik nacrtne geometrije, gospodin Aleksandar Otašević, diplomirani veterinar, nekada, sada penzioner, i gospodin Branimir Jovanović, također sada penzioner, nekada nastavnik geografije. Gospodo, puno hvala što ste bili moji gosti, nadam se da ćemo se još družiti. Naravno, poštovani gledaoci, puno hvala i vama što ste bili sa nama. Ne zaboravite da smo ovde samo zbog vas. Čekamo vas i narednog ponedeljka. Laku noć i prijetno!